Američke privredne komore u Srbiji i proizvođača novih lekova, na koje je rečeno da Srbija od zemalja u okolini najmanje izdvaja za nove, naprednije lekove koji garantuju bolje lečenje pacijenata. Slušajte šta sam rekla. Dakle, nije rečeno da Srbija ima najmanje para, nego da najmanje izdvaja za nove lekove. Ipak promene se vide u poslednjih godinu dana više nego ikad novih lekova na listi. Ali generalno, kako se lečimo? Da li sa novcem koji imamo može bolje? Pitam ovoga jutra ekonomistu, profesora doktora Milorada Stamenovića. Dobro jutro. Hvala što ste tu. Vi ste se intenzivno bavili upravo tom temom lečenja i zdravstva u vremenu globalizacije. Jeste. Zdravstvena ekonomika je ono što mene zanima i ovim povodom mi možemo da razgovaramo i o tim novim knjigama koje su... Koja je vaša reakcija na ovu vest koju ste čuli? Dakle, ne da nemamo para u Srbiji, nego da malo kupujemo nove lekove. Šta to znači? Znate šta, to su sve posledice. To su posledice jednog neplanskog delovanja u okvirima zdravstvenog sistema koji je najveći državni podsistem. Nije jednostavno upravljati, a još je teže reformisati jedan takav sistem. To mogu da budu više decenijske promene kako bismo postigli ono što mi želimo da postignemo. Međutim, činjenica jeste da mi zapravo ne znamo u kom smeru naš zdravstveni sistem ide. A u kom bi trebalo da ide? Pa trebalo bi da ide u tom smeru da mi omogućimo adekvatnu zdravstvenu zaštitu svim našim građanima sa jedne strane, a sa druge strane da omogućimo efikasnu ekonomsku održivost zdravstvenog sistema. Kako? Gde sad trenutno vidite najveći problem koji može da se brzo reši? Ja bih predložio, dakle, kratkoročne, srednjoročne i dugoročne mere. Za početak mi moramo da imamo adekvatnu zdravstvenu politiku. Zdravstvena politika je jedan krovni dokument koji se upravo bavi ovim problemima koje smo sada naveli. Osim toga, nama je potrebna jedna strategija razvoja i održivosti zdravstvenog sistema, jer naš zdravstveni sistem danas ima već više od 2/5 gotovo privatizovanog sektora. Naša država nije uspela da integriše taj sektor privatni i javni, a to ću vam reći zašto. Znači, vi kada idete kod lekara i kada RFZO praktično plaća uslugu lekara opšte prakse 286 dinara, a vi probajte da odete kod lekara opšte prakse u privatnoj ambulanti pa platite 266 dinara. To je nemoguće. Platit ćete 2000 dinara. Dakle, mi pričamo o 1000% razlike u ceni. Dakle, trenutno prisustujemo stvaranju monopola u okviru privatnog sektora u zdravstvu. Samo će veliki opstati? Veliki opstaju, veliki kupuju manje, a uopšte ne žele da se integrišu u taj javni sektor, zato što nemaju finansijski interes. Dakle, ono što je nama veoma važno sada jeste da ne ruiniramo dalje javni sektor, nego da se borimo za to da to je za sve nas, ali tako? Znači da zdravstveni sistem ostane javno dobro, a mi se zalažemo i u ovim knjigama smo o tome pisali za funkcionisanje zdravstvenog sistema koji zarađuje. Dakle, ne da idemo dalje u privatizaciju, ona se nije pokazala efikasnom. U Americi imate 40 kod tog tržišnog mehanizma, imate 40 miliona ljudi koji nemaju adekvatno zdravstveno osiguranje. Dakle, zdravstveni sistem mora da ostane javno dobro, mora da se adekvatno planira i jedna jako bitna stvar, to je korupcija. Znate, mi smo sad imali od najviših zvaničnika izjave da tu mnogo novca nestaje, ne postoje adekvatni mehanizmi kontrole. I onda imate bočne redove, kao što je ovaj koji ste napomenuli, recimo novi lekovi, ali tako, i tu imamo razne druge stvari sa kojima se suočimo tek onda kada nas to lično pogodi. Lično pogodi. A do tada pričamo onako dok smo mladi, dok smo zdravi, dok je našim porodicama sve okej, pričamo u domenu teorije. Da li su stvari popravljive? Jer postoji na svetu zemlja koja je nama dobar primjer, koja je prešla iz te tranzicije, problema, ukrupnjavanja monopola, korupcije, nedostatka materijala u dobar zdravstveni sistem. Koja nam je zemlja primer? Mi moramo da razumemo prvo da sve zemlje na planeti imaju problema sa funkcionisanjem zdravstvenog sistema. Zašto? Zato što vi imate demografske karakteristike koje do 2050. godine predviđaju više od 9 milijardi ljudi na planeti. Imate sve duže očekivanu dužinu života. Imate sve više terapeutskih procedura, sve više inovativnih lekova. Dakle, pacijent danas je sve više obrazovan. Dakle, on očekuje i pored svih ovih on očekuje sve adekvatniju zdravstvenu zaštitu. Živeo doktor Google. Svi se inputi podižu, znate, a outputi, zapravo ono što država treba da ulaže, su vrlo ograničeni. Znate, i zato je važno pronaći adekvatne modele. Mi smo, ja mislim, prošli put kad smo bili, mi potpuno zanemarujemo oblast biotehnologije koja je najbrže rastuća industrija danas.
To je industrija novih lekova, to je industrija novih preparata. To vam je, oni ulažu više od IT-a 2 puta u biotehnologiju. U istraživanje i razvoj. A mi se bavimo samo IT-em, na primjer. Mi se ne bavimo time dovoljno, znate, i u Izraelu imate, mi smo o tome pisali, dakle u Izraelu vi imate više od 1000 biotehnoloških start-up kompanija. Znači mi moramo da se okrenemo našoj privredi, razvoju domaće privrede, ali tako, ne samo stranim direktnim investicijama i tako dalje. I u oblasti biotehnologije moramo da shvatimo da imamo bogatu istoriju zdravstvenih sistema, da smo mi u nekim stvarima bili prvaci na svetu, koje smo mi zaboravili, kojima se mi ne bavimo neadekvatno, nego smo potpuno zaboravili. Imajući sve ovo u vidu, mi imamo potencijala to da uradimo još uvek, ali moramo imati adekvatan konsenzus u društvu, moramo imati strategiju razvoja, moramo imati za početak adekvatnu zdravstvenu politiku i sprečiti ogromnu korupciju. O javnom zdravlju, koje treba da bude kruna zdravstvenog sistema, to možemo imati u jednu emisiju celu. Ali ćemo nastavit ćemo razgovor. To su ozbiljni problemi i velika smrtnost kod naših građana od hroničnih nezaraznih bolesti, kao posljedica tumora. Mi smo u tome, nažalost, prvaci u Evropi. Ali pričat ćemo o tome još. Meni je sad bilo bitan komentar samo na ovo što su rekli Amerikanci zajedno sa Inovijom. Mnogo hvala što ste bili sa nama. Ekonomista, profesor dr. Milorad Stemenović, koji je autor knjiga Globalizacija i Svetska trgovinska organizacija, bio naš gost. Idemo sada